Razvojni biznis centar u partnerstvu sa IKT klasterom Centralne Srbije raspisuje javni poziv za mlade od 18 do 30 godina za obuku na web, Android i iOS aplikacijama. Ovaj projekat pod nazivom Novi poslovi za mlade finansiralo je Ministarstvo omladine i sporta, a obuhvata i obuke o biznis planovima, kao i praksu u informaciono-tehnološkim kompanijama za najuspešnije polaznike i stalni posao. Podršku realizacije ovog projekta u cilju zapošljavanja mladih pruži grad Kragujevac. Sve veća je potražnja za programerima na tržištu informacionih tehnologija i kod nas i u svetu, što je bilo polazište za realizaciju jednog ovakvog projekta. 1. avgusta ove godine je počeo sa realizacijom projekat Novi poslovi za mlade u IKT sektoru. On je nastao kao odgovor na problem nezaposlenosti mladih u Kragujevcu i na iskazanu potrebu za zapošljavanjem kadrova, specijalizovanih stručnih kadrova u oblasti informaciono-komunikacionih tehnologija u brzorastućim kompanijama IKT klastera. Projekat ima za cilj da unapredi zaposlenost i zapošljivost mladih na način što će im pružiti specijalizovana informatička znanja kako bi se popunio taj jaz između njihovih trenutnih znanja i veština i potreba i zahteva poslodavaca, odnosno tih IT kompanija koje su takođe deo i ciljna grupa u okviru projekta. Na koji način će se to učiniti? Na način što ćemo mi organizovati jednu specijalizovanu, vrlo intenzivnu obuku koja će sastojati iz 3 modula, pa će onda kandidati moći da izaberu onaj koji im odgovara u skladu sa svojim ambicijama i predznanjem. To će biti moduli za programiranje i razvoj web aplikacija, za programiranje i razvoj Android i iOS aplikacija. Takođe će oni kandidati koji imaju ambicije da započnu eventualno sopstveni posao u IT sektoru imati prilike da prođu obuku za razvoj biznisa. Zatim će ovu intenzivnu dvomesečnu obuku slediti praksa u IT kompanijama gde će ovi učesnici kandidati imati priliku da primene sva ona praktična znanja koja su stekli i da steknu, da kažem, praktično iskustvo kroz rad u tim kompanijama. I zatim će poslodavci imati priliku da izvrše selekciju onih kandidata koji su se najbolje pokazali, koji su u skladu sa njihovim zahtevima i potrebama i tu će, očekujemo, najmanje 10 ljudi dobiti priliku da zasnuje radni odnos u tim kompanijama. Takođe ćemo pokušati da ovaj model na neki način uvrstimo u politike zapošljavanja na lokalnom nivou, na nivou grada Kragujevca, pa ćemo u saradnji sa gradom Kragujevcem, ukoliko se model pokaže kao efikasan i efektan, pokušati da ga uključimo u lokalni akcioni plan zapošljavanja za neko od narednih godina kao jednu meru i da na taj način pokušamo da obezbedimo održivost ovog programa kada više ne budemo imali mogućnost finansiranja od strane, u ovom slučaju, Ministarstva omladine i sporta ili nekih drugih donatora. Grad Kragujevac je u okviru lokalne strategije za mlade, čija izrada je u toku, postavio je zapošljavanje mladih ljudi među prioritete, pa će dati svoj doprinos i ovom projektu Ministarstva omladine i sporta. Kragujevac inače dobio nekoliko projekata vrednih oko 7 miliona dinara. Najveći problem mladih u Kragujevcu jeste nezaposlenost. Skoro 24% mlađih od 30 godina nemaju zaposlenje. Naša ideja je da kroz ovaj projekat 18 mladih ljudi budu osposobljeni, odnosno da u vrlo kratkom roku nađu posao i to upravo u sektoru kome su plate u Srbiji najveće. Tako da sa 2 stanovišta to je jako bitno. Grad Kragujevac ima jedan model da tamo gde mi ne možemo da apliciramo kao gradska administracija, budemo potpora svim onim organizacijama koje mogu da konkurišu i da im omogućavamo da koriste naše resurse, da rešavaju probleme kako mladih, tako i svim drugim sektorima. Da li je to pitanje socijalne politike, infrastrukture ili nečeg sličnog. Konkurs Ministarstva omladine i sporta koji se ticao realizacije nacionalne strategije za mlade i na kome je 33 projekata odobreno. Mi možemo da se pohvalimo da iz Kragujevca
5 projekata odobreno i da nakon Beograda smo mi grad za koji je odobreno najviše projekata i nominalno po broju projekata ili po broju finansijskih sredstava. To je gotovo 7 miliona dinara. A suština svega toga jeste da smo mi jednostavno kao grad forsirali sve one koji mogu da apliciraju, njih 17, i za njih 17 smo dali izjavu o partnerstvu, a ishod jeste da danas imamo 5 projekata koji su izvršne. Mladi žele da rade posao za koji su se kvalifikovali, pa im ovakve obuke omogućavaju i dodatno znanje koje realno tržište traži u ovom trenutku. Bavim se time i završio sam te struke na fakultetu, tako da i master studije informatike, tako da došao sam da vidim kakva je ponuda i šta će ovdje biti organizovano. Da li imate posao sada? Trenutno ne. I šta očekujete od ovoga? Pa, neku priliku za zapošljenje. Javni poziv za intenzivne obuke mladih od 18 do 30 godina biće otvoren do 15. septembra. Predviđena je obuka 18 polaznika za 3 paralelna modula iz web, Android i iOS aplikacije. Pored toga, polaznici će dobiti znanje i za započinjanje sopstvenog posla, a 10 najboljih će nakon prakse dobiti i stalni posao. Konkurs će trajati 1. do 15. septembra, uslovi pre svega target grupa, odnosno ciljna grupa, jesu mladi i nezaposleni, znači od 18 do 30 godina. To su osnovni uslovi. Drugi uslovi su da jednostavno imaće neki posebne kriterijumi koje će morati da zadovolje kroz sistem apliciranja. Jedan od njih je da moraju da imaju minimum srednja škola, 4. stepen, minimum znanja engleskog jezika B1 i da, a posle imat ćemo 2 nivoa selekcije, jer pošto imamo 2 vrste kurseva, jedna vrsta web aplikacije koja ne traži predznanje, znači za početnike, a drugi su mobilne aplikacije koje traže predznanje i za taj nivo od mobilnih aplikacija potrebno je da znaju jedan od objektno orijentisanih programskih jezika, C ili Java, i da vladaju tom terminologijom. Sam proces apliciranja će da bude jednostavno propraćen odgovarajućom dokumentacijom. Svako će morati da popuni aplikaciju, da je potpiše, da pošalje svoj CV u našoj formi koju smo propisali i mora da postoji motivacijno pismo. Radi se 2-3 nivoa selekcije. Prvi nivo će se odraditi tročlana komisija koja je sastavljena u okviru projekta. Ona će da isfiltrira prvi nivo na osnovu kriterijuma koji su već raspisani javnim pozivom. I onda će ljudi koji budu došli biti pozvani na intervju. Kroz intervju će se ispitati i znanje engleskog jezika i znanje programskih jezika, da li imaju neko predznanje, i radit će jedan logički zadatak na kraju i na osnovu svega toga doneće se odluka koji će to mladi da uđu u program obuke. Mi ćemo odabrati konačno 18 polaznika koji će krenuti na kurs, na obuku. 3 paralelne obuke idu po 2 meseca, nakon 2 meseca kreće sertifikacija onih najboljih polaznika i samo 14, znači otpašće 14 će otići dalje na praksu u članicama IKT klastera centralne Srbije. Potrebe su ogromne, s tim što tolike su potrebe da uopšte nije bitno da li čovek ima školu ili ne. Ukoliko neko zna, da oni će jednostavno na intervju pitati šta vi znate. Postavit će vam konkretna pitanja, daće vam određene zadatke da isprogramirate, da napišete kod, i ako vi to znate da radite, oni će primiti tu, kod njih nema predrasuda. Ali naravno da su uvek visokoškolovani kadrovi onako poželjni za njih, ali to nije odlučujući faktor. Plate su daleko iznad proseka, republički prosek je možda onako početna plata, pa te plate mogu da zavisi do kog nivoa dogure, jer ovo je proces koji nikad se ne završava i oni moraju stalno se usavršavaju, pa imamo junior programere, srednje programere i ove senior programere koji otprilike imaju zapadne plate. Ceo program obuke i prakse trajeće do februara, a mladi se mogu prijaviti direktno u razvojnom biznis centru ili putem interneta na stranici ovog centra gde treba da popune prijave.